Javnost već nešto više od tri decenije zanima sve vezano za jednu od najpopularnijih pevačica Svetlanu Cecu Rožnatović. Pa tako i detalje njenog odrastanja, odnosa sa roditeljima i njihovo zanimanje. Ono što je malo poznato jeste da je Cecina majka Mira bila seoska učiteljica, dok je Slobodan obavljao posao mašin bravara i trgovca. Pjevačica je u nekoliko navrata govorila o svojim roditeljima, a između ostalog otkrila je ko je bio strožiji, mama ili tata. Vrlo smo strogo vaspitavane sestra Lidija i ja, tačno se znalo šta je za devojke, a šta za dečake. Sećam se leto, dan dugačaka, mi već čiparice. Izlazi se tek u 10 uveče, iako se već završava u ponoć. A mama sestri meni kaže, možete da izađete u 9 i kada pomislim da ste tamo, da ste već ovdje. Ako vam se ne sviđa, meni još bolje, ostanite kod kuće. Evocirala je jednom uspomene Ceca, prilikom čega je dodala da je otac odmah po njenom rođenju predosjetio da će biti pevačica. Kažu da moj tata, čim sam se rodila, prvi put i zaplakala, rekao, ja urodila se pevačica. Kada sam progovorila, roditelje sam zvala po imenu, a mamu oslovljavala sa Mico. Otkrila je Ceca malo poznate detalje. Pevačica je jednom prilikom ispričala i šta su joj roditelje najviše zamerili, te istakla da joj to nikako nisu oprostili. Želela sam da studiram psihologiju, bila sam na odličnom putu, jer sam bila odličan đak i nikada nisam imala problem sa školom. Verovali ili ne, sam moj uspeh i ogromna karijera nikada nije bila dovoljna mojim roditeljima. Nikada nisu mogli mi oprostiti zašto nisam nastavila da se školujem i zašto nisam završila fakultet, rekla je Svetlana Ceca Rožnatović jednom prilikom za medije.